Ja sam Ljubica Knežević iz Bogatića. Upravo mi sećanju naviru i davne te neke 1972. godine sam prvi put kročila upravo u ovu školu Mika Mitrović. Tačnije, krenula sam u prvi razred. Evo i sada sam veoma uzbuđena kada se sećam i kada se setim svih tih lepih i uzbudljivih trenutaka. Moj prvi dan je bio veoma uzbudljiv. Ne samo za mene, nego za sve moje drugare i sve generacije. Prvi dan je bio veoma uzbudljiv. Moj prvi učitelj se zvao Boško Ranđelović. Predstavio se i rekao da ga zovemo samo učitelj Boško. Bila sam malo razočarana jer sam očekivala učiteljicu kao i sve druge devojčice. Međutim, kada sam se onako malena popela na prste i zagledala u tog velikog čoveka, pogledala sam osmeh i te crne tamne oči koje su onako gledale, činilo mi se baš u mene. Ja sam onako uzbuđeno otrčala i otrgnula sam se od majke, popela sam na stepenice i krenula da recitujem materinu mazu. Dobila sam takav aplauz kao nikada u životu nakon toga. Svi su se smejali i divili se hrabrosti jedne male, stidljive devojčice koja je bila toliko hrabra i smela da se popne među tolikom decom krene da recituje. To je to neko prvo iskustvo koje ću zauvek pamtiti. Škola je bila veoma lepa kao i ova sada, u stvari to je ta ista škola, a ja sam bila privilegovana da pohađam baš ovu školu. Samo je nekako iz sadašnje perspektive izgledala malo drugačije, to jest mnogo drugačije. Bila je žuta, oker žuta sa velikim belim prozorima, velikim vratima koja su bila otvorena, toliko široko da su mogla da prime još dosta druge dece koje nisu trebala da krenu u prvi razred. A učionica, odjednom sam se našla u nekoj velikoj učionici koja je bila tako zelena, sa velikim zelenim klupama, drvenim sedištima i jednom velikom zelenom tablom. Učitelj je seo ispred svih nas, a mi onako stidljivo kako je ko hteo i sa kim je hteo. Sela sam do jedne malene devojčice koja mi je kasnije postala i jedna veoma dobra drugarica. Učitelj se ponovo predstavio, krenuo je kraj nas, malo smo razgovarali, a onda nas pustio kući. Sećam se dobro da su mi klupe bile neobične, a onda mi je baka rekla da se klupe zovu skamije, zato što su bile iz jednog dela. Učitelj je prvo rekao da od nas očekuje da budemo dobri, poslušni i u to vreme nekako to se i podrazumevalo. Ja i sada kao da gledam sva ta lica svojih drugara, iako je prošlo više od 40 godina od kada nisam mnoge srela od njih, a sa mnogima sam i u kontaktu, obzirom da živim ovde u Bogatiću i radimo ovde. Evo recimo, sećam se jasno lika drugarice, moje najbolje drugarice, Biljane Ularđić, koja je bila sušta suprotnost meni. Ona je bila visoka, krupna devojčica, ja onako sitna, plava, nežna, osetljiva. I uvek sam osjećala nekakvu sigurnost pored nje, jer je uvek tukla sve dečake kada sam ja u pitanju. Bila je moj nekakav zaštitnik i ja sam je mnogo voljela zbog toga. Sećam se i drugarice Snežane Damjanović, koja je bila dobar učenik, uvek je sve znala, mada smo svi morali sve da znamo, to je bilo takvo vreme. Druga Bratislava Đuđića, Zorana Đonlića, Ljubiše Berić, Milene Marjanović, Milene Pantelić, Dragane Berić, Dragice Vujić, Snežane Sinđelić i neka mi oproste Vladice Pajčić i neka mi oproste oni drugari kojih trenutno ne mogu da se setim jer sam pomalo i pod tremom. Iako bih napravila paralelu između vremena tada i vremena sada, velika je razlika. Neću reći da su deca tada bila bolja, a sada gora ne. Mogu samo da zaključim da su deca bila dosta drugačija. Drugačija na koji način? Pa prvo, svi smo bili disciplinovani. Svi smo bili isti, to jest morali smo da budemo isti. Od odevanja, ponašanja, pa i znanja. Uniforme su bile redovne i jednostavno to je bio redovan odevni predmet.
niko nije smeo da dođe u školu bez te takozvane plave kecelje, koja je mirila sve različitosti ako su i postojale. A verujte, nije ih bilo. Svi smo bili nekako slični. I kako kažu reči Bajagine pesme, moji su drugovi biseri rasuti po celom svetu. Upravo tako, ovo će biti jedan prelep susret generacije 1965. godišta, gde ćemo moći da evociramo uspomene i sve one lepe i manje lepe trenutke koje smo proživeli. Nažalost, neki od nas neće biti među nama, ali će, sigurna sam, biti tu u našim srcima, jer ih tu čuvamo sve ove godine koliko nisu ovde. Drifting on a lonely sea, wishing you'd come back to me. Ja sam Snežana Damjanović, rođena sam u Bogatiću i završila sam osnovnu školu u Bogatiću. Generacija? Generacija 65. a 72. smo, mislim, pošli u prvi razred. 72. godine. Ono što bih na početku rekla da je zaista prelep osjećaj posle toliko godina biti ovde u školi, nekako baš sam uzbuđena, tako da teško nekako rečima opisati taj osjećaj kad sam tu u školi gde sam te svoje, da kažem, to prvo obrazovanje sticala. Divno, divno, Jasmina, izvoli, samo da se pozdravim. Ćao. Možda te je lepo vidjeti. Gde si, Jasmin? Ćao. Ćao. Mi smo se 100 godina videli. Kakvih 100? Ima više. Stvarno puno. Kako reče Mira, možda i dve, kao čovjek misli da... Ozbiljno. Čak kad si me poslala. Ja sam Mirjana Krstić, ranije Milutinović, ex-Milutinović, i u ovoj školi završila sam osnovnu školu ovde, znači upisani 72. godine, i mnogo mi je drago da sam ponovo tu. Sad, posle toliko godina, vrlo čudan osjećaj i lep, naravno, drago mi je da sam ovde. Pogotovo Jasminu, koju nisam videla, pa nismo se videli od kraja 8. razreda. Nismo se videli. Da, eto, tolike godine. Tebe sam i videla, ali Jasminu baš, znači, od završetka osnovne škole te nisam videla. I mnogo mi je drago. Imamo o čemu večeras da pričamo. Upravo to. Bilo je lepo, veselo i prilično razigrano. Jako lepe uspomene sreću za ovu školu, pogotovo za ovaj kabinet muzičkog vaspitanja i nastavnika Cana. To je bio najveseliji deo školovanja. Ceo škol, tako da je bilo jako lepo. Puno smo tu vremena proveli i u ćošku, kad smo bili nevaljali i nemirni, a sve ostalo je bilo onako kako u tom periodu treba da bude. Lepo, veselo i razigrano. Da se zahvalimo drugarici Sneži koja je imala fenomenalnu ideju da nas okupi posle toliko godina. Sneži, Ljubici i ko je treći, ne znam, još je neko... Rašević Radenko, mislim. Rašević Radenko, da. Svaka im čast. Upravo to. Ja sam se pogledala kad sam čula Snežu, ona me zove i kaže, verovatno nećeš podati koja. Ja kažem, pa neću. Uopšte nisam podati. Pa nema šanse. Ja se više sećam nekako to perioda kad smo bili kod učitelja Boška. Ti si bila Ja sam bila, da, u prvoj učionici, stajali smo ovde u redu, da li sad dvoje ili jedno iza drugog da uđem u učionicu, tako se ulazilo, i sećam se da sam ja uvijek imala neki kokos dezert koji sam kupovala u prodavnici 7. avgust ovde. Preko puta. Kad su me prozvali prvi dan u školi da sam mnogo plakala, zato što jedini učitelj koji je bio u osnovnoj školi je Boško Ranđelović, gde sam ja pripala. Ali ja sam posle toliko bila srećna, on je bio predivan, toliko me je voleo, ne samo mene, nego svu decu u odeljenju, i baš sam, eto, ali prvi dan je tako protekao, ali sledeći su bili puni radosti. I ne samo ti u nižim razredima, nego i posle u višim, od 5. do 8. Mene stvarno vezuju, da kažem, i lepe uspomene i nekako bezbrižan ovaj period. Drugaricu Jasminu sam zvala na pitu sa višnjava kući, kad ja dođem, moj brat Nebojša se pojeo. I nema ništa. Eto, tako da je bilo raznih tih, da kažem, dragolatstih doživljaja. A da sad neke druge ne moram i da pričamo. Posle od 5. na vrama mi smo imali tu, mi smo bili te sreće ili nesreće, imali smo i najstrožiju učiteljicu i najstrožiju razrednu, otprilike u toj generaciji. Najstrožija učiteljica Zora Polić i najstrožija
Razredna Katarina. Katarina Andrić. Jeste, da. A Kaća je bila opasna. Jeste, a posle sve ostalo je bilo ok, ali imali smo, a vi ste opet nekako, čini mi se, bili, imali ste i Dobrilu i Boška i... Bili ste privilegovani. Ali Milica Marković i ja idemo ovde pre škole i plačemo, a ide nastavnik Slavko, pokojni Bogu u dušu pasti. I on nas pita, devojke lepe, što plačete? A ja kažem, ostavila nas naša nastavnica, neće nam biti više razredna, a nismo ni znali da će nam on biti ovaj razred. Da. Ali bio i on isto baš onako. Da, vi ste u 8. razredu promenuli razrednog starešinu. Ne znam zašto je ona morala da ostavi, ali naravno ne svojih nekih ličnih, nego verovatno već organizaciju u školi. Pa da. Ali meni je stvarno ovaj period nekako bio je bezbrižan. Mislim da današnja deca nemaju, da kažem, takvo detinjstvo i takvu osnovnu školu bezbrižnu kao što smo mi imali. A opet moram da kažem da smo sticali puno znanja i da stvarno to znanje koje smo stekli nije ništa manje nego danas što se tiče ove dece u osnovnoj školi. Ali smo s neke druge strane imali više radosti i nismo toliko čini se bili preopterećeni. Imali smo vremena i za igru i za to. Danas više nekako čini se deca su mnogo u nekoj žurbi i dosta ih roditelji, za razliku od naših opterećuju. Eto, slobodno se da to kažem. A opet, s druge strane, mislim da posle smo posticali dobri rezultati i nismo ništa kasnije u nekim, da kažem, narednim školama višim, da smo nešto izostajali u smislu ove današnje generacije. Nismo imali problem uopšte, mislim, i kasnije. Kriterijum nije bio slabiji nego u nekim školama, recimo u Novom Sadu. Jeste. Ja u Novom Sadu nijednog momenta nije se osetilo to da smo mi iz Bogatića. Da. Nismo imali problem sa tim. Nije bila škola ništa slabija od bilo koje škole bilo gde. Tako da, u suštini, vrlo je čudno kad se vratiš ovako u osnovnu. Poštovanje, Mirjana Milutinović, sada Krstić, ali tad Milutinović. Znam. U stvari, takođe nastavniče Snežana Damjanović bila tad, a ponovo sam Damjanović ovdje. Opet sam. Umeđu vremenu bila Ranković, pa sam Damjanović. Drago mi je da vas vidimo. Pokajala se. Pa, ima vremena za ispravke. Da. Znate kako je to bilo u školi? Dobijete lošu ocenu, pa morate da popravite. Život je lep i sladak. Upravo tako. Ali ima jednu manu. A znate li koja? Pa tu ćemo od vas, pošto ste vi naš nastavnik. Kratak. Softly as a gentle breeze flowing through my mind with ease.
godina, bravo. Samo 15 godina.
Doviđenja.